I danas snimamo Minecraft. Danas bi trebali bi nešto napraviti. A to je istražiti ovaj svet. Idemo da krenemo, znači sve stvari su tu. Imam svoje čizmice. I to je to. I ljudi, nisam spomenuo, s nama je Darky, kao što vidite. I to je to. Znači njega nema, nije tu. Kapa mi vode u krevet. Šuti. Ili jasno? Znači za ovu epizodu istražujemo svet. Vidio sam ovdje nešto na vrhu brda. Ne znam šta je to, nemam pojma. Eto. Wow. Šta? Šta je ovo? Zemlja ispod? Još zemlje, pa nema tu ništa. Možda ima, nemam pojma. Ček da vidim. Ljudi! Zlato! Željezo! Nemoguće ovako naći. Pa vidiš da je moguće. Nije. Je. Baš ti šmenicu. Zašto? Ovo zlato je nemoguće iskopati. To imamo ekstremne mjere. Znači, imaš crafting? Ne imam. Imam ja. Tako. Evo ga. Imamo metalni piker. I moje je zlato. Idemo dalje. Ovo nisam skužio. Led, klizalište. A nema to ništa. Jej. Dobro, tu je jezero. Nema ništa tu, šta? Šta još ima? Gdje si krava? Šta se radi? Di ti je mama? Učeš? A ne možeš tako sama ići, jel jasno? Da me gledaš. Znaš šta? Sad ću... Šta ti hoćeš? Evo sad ću u vodu upast. Kud? Pala si, eto, sad si pala. Sad ćeš vidjeti kad te poklopi pjesak. Sad ćeš vidjeti kad te poklopi. Evo ti na, sad umireš. Evo ti sad na, kad nećeš mene slušat. Dobro, to je bilo ta. Idemo prema planinama. Ja ne znam di sam. Možda znam. Ali ja mislim da ne znam. Ne znaš. Pa šuti. Sad špilja. Šta ima zanimljivoga ovdje? Ja samo vidim kamen i zemlju. Nemam pojma šta ima zanimljivo. Idemo da vidimo. I to je to? Nema ništa? Kakva je to špilja? Lijepa špilja. Opa. Izgleda lijepo. Idemo da vidimo.
Idemo se spustiti. Wow. Mislim, ljudi, ja mislim da je to prava špilja. Da nije umjetna. Auč. Što je još najbolje, ja ne znam di sam. Alo. Šta mi voda smeta, Evo ga. Ja mislim da bi moglo nešto biti ovdje. Ništa, baš ništa. Željezo, eto, ima nešto. Eto, željezo, pa šta je to? I sada... Šta još ima? Evo ga. Ovdje nisam išao. Idemo ovdje gornji tunel. Željezo ima, pa i to je nešto. Imamo dosta željeza. Ljudi, nadam se da će vam se svidjeti ova epizoda. Znači, mnogo je fora. U rupi. Pa ja sam bio u rupi, ali eto, izašao man. Ovdje neću da pokušam da kopam. Ja ću ovako završiti koji onaj kamen. Jeste vidjeli? Ovdje. Opa. Ne idem ja dole. Ne idem dole, ali ne skroz dole. Mislim, ne skroz dole, nego da idem u rupu. Ovdje nema ništa. Tu imam vodu. Da, to ovdje nisam išao. Ovdje ćemo zablokirati vodu. Daj, nemoj mi pisati da si ne valja. Ili jasno. Ovo je dio one rupe. Kako ja vidim. A ja vam dobro vidim, znate. O, vidi, pa ona je voda. Jao. Vidi. Gdje to izvire? Alo. Gdje izvire to? Tu izvireš. Sad te moram iskopati. Gdje još? Staću zemlju. Evo ga. Ajde, rasuši se više. Jel ti jasno? Ima nemoj. Šta hoće? Ma šta hoćeš? Šta je ovo? Je li ovo glitch? Šta je ovo? Ne znam. Vidimo što ima tu gore. O, vidi željezo. Super. Ja sam mislio da će ovo biti neko... Jike? Ne, nije zid, ja nemam kramp. Nemam ni ja. Ja ti imam... Znaš kak ti je moj kramp slabe? Ja ne mogu ni ovo željezo iskopat kak treba. Vidiš? Ja ću spavati isto u rupi. Ili neću. Kako ću gore? Joj, nisam mislio doslovno. Šta je ovo? Sam mislio skroz u ruku. Ali dobro. Idemo nazad. I sada. Šta ćemo učiniti? Šta ćemo sada učiniti? Kasnije.
Reci YouTube-u kako se zoveš. Ne znaš? Ha? Reci YouTube-u kako se zoveš. Marija. Ne, krivo. Kako se... Taki. Tako je. Ali ja se ne zovem taki, nego krivo. Samo čuti. Ja kažem svojim subscriberima. Kužiš? Eto. Sada, prva stvar koju treba da učinimo je da se vratimo kući. Evo nas kod kuće. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo, ostavite like ili subscribe. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!